želim sladoled, jel može? Naravno, to nije teško za mene. Malo sam se zagrcnuo. Ali dobio sam genijalnu ideju. Vreme je da napravim najbolji sladoled na svetu. Pažljivo ću rasporediti testo po čaši, a zatim ću ga izvaditi. Da, divno. A sada stavljam unutra nekoliko kugli sladoleda. Razmazat ću sve, a preko sipati kakao. I obavezno treba ručica. Eto, napravio sam slatku čašu. O, wow! To je zanimljivo. Ali sad je moj red. A moj sladoled neće biti ništa gori. Ja sam već napravila testo. A sad ću iseći kružići. O, da, to je baš slatko. Stavila sam testo na pleh. O, gdje je baka? Evo me. Gledajte šta sam ispekla. Unutra stavljam sladoled. Tako je. A odozgo jagode. Ostalo je dodati ručice i eto. Gledajte, napravila sam slatke korpice sa sladoledom. Stavit ću ih na tanjir u obliku zeca. Divno. Nije loše. Pridrži to, bako. Aha, hvala. Dakle, sad ću spremiti nešto veoma ukusno. Prvo ću probušiti ovu kesu. Da, tako je. A zatim ću istisnuti na sladoled ovu divnu čokoladu. Da, treba mi što više čokolade. I još više. Mislim da je dovoljno. Zalepit ću facu. Dodat ću uši, ruke i mašnicu. O, da, to je baš slatko, jel da? Jeste. Prijatno, mala. Oho, neverovatno. Ovdje je sve tako lepo. Čak ne znam odakle da počnem. Okej, zatvorit ću oči i izabrati. Šta? Šta se desilo? Ne! Kakva šteta! Ne! Pa dobro, idemo mi. Poslednji dodir, završila sam. Dakle, ovog puta želim nešto čokoladno i u obliku kocke, jel može? Nema problema. Dozvolite meni da počnem. Dakle, prvo ću istopiti čokoladu različitih boje. Tako je. To će biti veoma lepo, ne sumnjajte. Dakle, moja čokolada je spremna. Sipat ću je u vreće za šlag. Tako je. A zatim ću iscediti sve u kalup. O da, to će biti duga. Sad zelena boja. A zatim plava. I na kraju ljubičasta. Odlično. Šta je to? Šta se dešava? Dobro, smiri se. Sve će biti u redu. Sad će sve biti. Ne topi se. Zašto? Jadan. Tačno. Imam nešto za tebe. Izvoli, to je knjiga sa receptima. Bako, hvala. Tamo sigurno piše kako treba topiti čokoladu. Da, evo. Sve jasno. Počinjem. Dakle, uzet ću kalup i stavit ću unutra svu čokoladu. Tako je. Odlično mi ide. Ne! To je knjiga. Šta sam uradio? Treba ih hitno izvaditi. Čekajte. To je dobra ideja. Da, to se može pojesti. Prelepo. Ja sam genije. Sad ću napraviti još jedan kvadrat. Eto ga. Da, sad ću spojiti sve to. Gledajte, napravio sam čokoladnu kocku. Svaka ti čast. Ne, je li to moja knjiga? Nije mi dobro. Baka se ona svestila. Morat ću da je spasim. Ne treba to. Bako, hajde, ustajte. Šta je bilo? Šta se desilo? Da,
A vreme je da skidam svoju čokoladu. Ostalo na čekalu. Ova kutija će mi odgovarati. Sklonit ću sve suvišno, a unutra ću sipati roze čokoladu. Pogledajte kako lepa boja, svaka mi čast. Čokolada se stvrnula, a mogu da izvadim. Hajde, zašto neće? Dobro, uzet ću okladnju. Eto, uspela sam. Svaka mi čast. A sada treba sastaviti kocku. Hajde, molim te, ne padaj. Da, tako je. I gore. Uspela sam. I baš sam se umorila. O, ne. Sve sam isprljala u čokoladi. Kako sam smotana. Morat ću da perem to. Jao, šefe, je li to vaša čokolada? Ne brinite, sad ću sve da vratim. Eto, gledajte, sve na mestu. Bako. I šta sad da radim? Treba nešto smisliti. Jao, strašno. Treba skloniti sve konce. Dobro, nadam se da sam sve sklonila. Vreme je da sastavim svoju kocku. Gotovo. Kocka je spremna, a unutra ću sipati fil. Zatim ću staviti koru, žele i malo voća. To je to. Bako. Opet vi. Šta je to? Ja nisam namerno, izvinjavam se. Nemojte da se ljutite. To je za vas. O, šta je to? Sad ću probati. Prelepo. Ali pratim vas, Bako. Da, drago mi što vam se svidalo. Sad ću močiti bananu u tečnoj čokoladi i staviti ih u svoju kocku. Ponovit ću to nekoliko puta. Lepota. Tyler, hoćeš da probaš? Hvala, Bako, baš ukusno. Tyler, ne želim da te ometam, ali izgleda da si zaboravio na nešto. Da, tačno. Da, sad ću napraviti kocku. Unutra ću staviti koru, zatim fil, opet kora. Šta još da smislim? Ideja. Uzet ću moje omiljene bombone Skittles. Da, tako je. Sipat ću sve. Tako je. I probat ću jednu bombonu. Baš je lepa. Zatvaram i to je to. Svaka čast. Prijatno, draga. Osjećam da će pobjeda biti moja. Wow, koliko slatkiša! Počet ću od ove čokoladne kocke. Da vidimo šta je unutra. Wow, koliko bombona! Neverovatno! Baš mi se sviđa. Obožavam Skittles. To je divno. Idemo dalje. Vreme je da probam ovu roze kocku. Da vidimo šta je unutra. Neverovatno! Čokolada je prelepa i punjenje je super. Divno. Zadovoljna sam, ali to još nije sve. Ostala je posljednja šarena kocka. Izgleda neverovatno. Wow, unutra su jagode i žele i kore i fil. Tu je sve što jako volim. Baš sam zadovoljna. Da, to je najlepše što sam ikad jela. Odlučila sam, to je najbolja kocka. Da, ja sam rekla. Pobjeda je moja. Wow, koliko ukusne čokolade. Sad ću da je učinim još ukusnijom. Wow, lepota. Prelepo. Tačno. Hoćemo da ponovimo? Kakav miris. Hajde da brzo sipamo čokoladu u kalup. Da, tako je. Polako. Gotovo. Pogledajte. Ispala je čokoladna jagoda. Lepota. Hej, Jennifer, ne smetaj mi. Dakle, unutra ću dodati još malo voća. Tako će biti još ukusnije. Da. A sada uzimam šećer i pavlaku. U jednu činiju sipam pavlaku, a u drugu šećer. Odlično. I čekam da se šećer istopi. Tako je, savršeno.
A sada dodajem pavlaku i mešam. O, to mi treba. Sipam to sve u našu bobicu. Sjajno. I na kraju zatvaram jagodu. A baš je lepo, da? Da, bako, to je super. A sad je moj red. A meni će trebati flaša i čokolada. Sipat ću je unutra, tako je. Aha, toliko će biti dovoljno. Sada okrećem i... Eto, napravila sam čokoladnu flašu. A vreme je da sipam bombone unutra. Odlično. I još mi treba nalepnica. Zatvaram i to je to. Jao, svašta. Dakle, pažnja. Sad ću vam pokazati kako treba kuvati. Pobjeda će sigurno biti moja. Prvo ću sastaviti tortu, kora krem i tako dalje. A sad ću odseći višak. Aha, i malo ovdje, to je to. Planiram da napravim čokoladnu tortu u obliku automobila. Aha, to mi neće trebati. Još par dodira. To je to. A sada pokrivam naš automobil kremom. A sada treba sve razmazati. O da, dobro mi ide. A sad mi treba tečna čokolada. Sipat ću je na auto. O da, kako lepo curi. Ostalo dodati detalje. Točkovi, svetlo i posljednji dodir. Da, moj auto je spreman. O da. A prijatno, draga. Jao, sve je tako lepo. Probat ću prvo ovu flašu. Izgleda jako zanimljivo. Da probam. Što? Šta je to unutra? Wow, a tamo su bombone. A hajde da razbijem ovu flašu. Da, tako je. Bam, bam, bam. Ovo je jako zabavno. A sada mogu da jedem sve zajedno. Mnogo lepo. A baš mi se svidalo. Idemo dalje. Pa to je čokoladna jagoda. Neverovatno. A unutra je voće sa karamelom. Sad ću probati. O, da. Sviđa mi se. I ostalo je posljednje jelo. Čokoladni autić. Zanimljivo. A kakav je ukus? O, ova torta je prelepa. Topi se ustima. Dakle, koga da izaberem? Pobedilo je ovo jelo. O, to sam ja. A baš mi je drago. Dakle, ljudi, ja želim ovo. To je jednorog. Boš je sladak. Pa to je lakše od lakog. Pažnja na mene. Radi profesionalac. Ovo mi ne treba. O, a meni treba. A ovo je baš ono što sam htjela. Dakle, hajde da počnemo. Stavljam naočare i nastavljam da radim. O da, sad će biti nešto zanimljivo. Kucam. Još malo. Da, ja sam pravi majstor. O, koliko ukusne čokolade. A joj, šta to radiš, dete? Dobro, neka te. A ja ovdje imam svoju hranu. O, kako divan miris. Ne diraj, to nije za tebe. I još nije gotovo. Dakle, prvo ću sve iseći na ovakve komadiće. Da. A zatim poređati sve ovako. A ovo je najukusniji fil. Obožavam ga. A stavit ću ga preko. Da, kakva lepota. A sad ću uzeti roze fil. A ja ću uzeti ovo. Mislim da nije primetila. Da, stavit ću što više fila. Ojoj, svašta. Gledaj kako treba. Da bi bilo lepo, treba uzeti fil različitih boja. Da, ispalo je preslatko. Gledajte. Kako vam se sviđa, jeli?
A? O, šta je ovo? Ovo je tako cool! Ups, izvinite. Dobro. Vreme je da se sredim. Da, sad je sve u redu. Okej, uzet ću šećernu vunu. Sad ću ukrasiti tortu. O, da, to je preslatko. Gledajte šta još imam. To su žele bombone. O, neverovatne su. Dobro, ukrasit ću ovim našu divnu tortu. Stavit ću sve preko. Zatim nacrtati facu i eto! Gledajte, ovo su oči. Kako su slatke. U stvari, čekajte. Imam ideju. Hej, bako, gledaj. Je li to oko ustima? Bože mili! To nije pravo oko. Ovo je bila šala. Vidi. Dobro je. Dakle, stavit ću oči ovde. Cool, ali nešto nedostaje. Tačno. Kornet. Ej, zašto neće da stoji? Hajde. Eto, završila sam. Da vidim. Joj, kako slatko. Bravo. Joj, šta se dešava? Pazite, ovdje radi pravi profesionalac. Samo pogledajte kakva lepota. Ali to još nije sve. Nastavit ću da radim. Treba probušiti rupu. O, da. A sad ću uzeti moje omiljene M&M's bombone. Da. A mogu da ih sipam unutra. Sipat ću celo pakovanje. To je to. A sad ću se malo zabaviti. Pazite šta ću vam sada pokazati. Treba što brže završiti ovo čokoladno remek delo. Super mi ide. Jedna traka, zatim druga, treća. I posljednji dodir. Tako je. Bellissimo, sve je spremno. Dobro, onda prijatno, dušo. Šta je ovo? To je prosto smešno. Kako smešno? Ali trudila sam se. Joj, dobro, sad ću da probam. Unutra je šarena. Pa ukus nije nešto. Nije mi se uopšte svidelo. Fuj! Šta? Ne mogu da verujem. Kako god. Šta sledeće probati? Probat ću ovu tortu. Izgleda čudno. I ukus je skroz običan. Ne sviđa mi se ni to. Ojoj, šteta. Izvini, bako. A šta će mi ovo? Ovim treba udariti. Shvatila sam. Sad ću sve da uradim. Wow, koliko unutra ima bombona, nevjerovatno. Sad ću da probam. Divno. Obožavam ove bombone. To je pobednik, 100%. To, pobeda! Znao sam. Sad ću vam poslati ovaj avion sa mojom željom. Hvatajte! I da, uhvatila sam. Ajde da vidimo šta je nacrtala Jess. To je torta. Da, jede mi se tortica. Dobro, ja već počinjem da spremam. Dakle, meni treba Barbie. Ona je tako lepa. A Jess obožava lutke. Ti sedi ovde. A ja ću se pobrinuti za tortu. Ona je već sastavljena. Ostalo je dodati roze fil. Da, i razmazat ću ga lopaticom. Tako je. Odlično mi ide. Oho, Barbie, jesi odlučila da mi pomogneš? Wow, hvala ti puno. Obožavam te. Sada Barbiku treba ubaciti u tortu. A dalje uzimam hladnu fantu. Evo je, ona se tako zaladila da se pretvorila u žele. Moram probati. Ovo je baš ukusno.
Ovo sigurno treba istisnuti u tortu. Moja torta sada podsjeća na pravi bazen. Dodat ću još malo ukrasa i to je to. Gotovo. Nije loše, ali moja ideja je bolja. Za početak ću napraviti labubu od marcipana. Eto, gledajte kako dobro izgleda. Svaka mi čast. Stavit ću ga na moju tortu. Ja sam oduševljena. Šefe, pogledajte! Deni nije ništa smislio. Čak ni čokolade ne može da izlomi. Sad ću, speću. Još malo. Kako je tvrda. Dobro, imam bolju ideju. Meni trebaju moje rukavice Hulka. Nijedna čokolada neće izdržati. O ne, ja se plašim. I ja. Udaram. Tako je. Oho, kako si jak. Dakle ti toliko snage, Deni. Još malo i... završio sam. Dakle, prebacit ću sve u činiju, a zatim mi treba rukavica Ironmana. I stopit ću svoju čokoladu, tako je. A sada može da se prelije torta. O da, pogledajte kako lepo curi čokolada. Tako je. A sad ću sve ukrasiti KitKatom. Obožavam ove čokoladice, baš su dobre. Da, moja torta izgleda ekstra. A odozgo ću staviti mog omiljenog Hulka. Evo ga. On će odlično izgledati na vrhu torte. Ali nešto nedostaje. Da, sipat ću M&M's bombone. Tako je. Gotovo. Takvu tortu bih i sam probao. Deni, stani, to je torta za mene. Da, tačno, upravo si. Onda probaj brže. Wow, a vi ste se odlično snašli. Probat ću prvo ovu tortu. Izgleda jako lepo. Wow, kako je šarena. A kakav je ukus? Oduševljena sam. Mnogo mi se sviđa. A ko je to? Labubu, baš je sladak. I ukus je ekstra. Zadovoljna sam. Čekajte, šta je to? Hulk? Dobro, sad ću probati. Wow, unutra je zeleni fil. To je nešto neobično, ali sviđa mi se. Kakav je Hulk? Da li može da se jede? Je li to prava igračka? Pa ko stavlja u tortu nestive stvari? Dobro, probat ću sljedeću tortu. Ja obožavam Barbie, ali najbitniji je ukus. Da, to je jako nežno. Sviđa mi se, stavljam like, ali pobedu dajem šefu. Hvala, Jess. Baš mi je drago. Ovaj put mi se jede torta od lubenice. To je veoma zanimljiv izazov za mene. Nadam se da ću smisliti kako da napravim tortu od cele lubenice. Tačno znam da prvo treba skinuti koru. Za tortu će mi trebati samo pulpa. Skinut ću koru uz pomoć specijalnog uređaja. Tako je, odlično mi ide. Gotovo. Sad treba isteći lubenicu u obliku kora za tortu. Jao, a ja se neću tako mučiti. Uradit ću sve mnogo lakše. Samo ću isteći lubenicu na pola. I izgnječiti pulpu. Tako je. Zatim ću dodati malo želatina u jednu polovinu. Bitno je sve raditi pažljivo. Cool, bako. A ja ću razbiti svoju lubenicu ovim. Tako je. To je baš zabavno. Pazi, sve ti leti na strane. Jao, izvinite, malo sam se zanela, ali ne brinite, skoro sam završila. Pogledajte kako privlačno izgleda ovaj deo lubenice. Ali neću ga tako servirati. A bit će mnogo bolje ako ukrasim lubenicu različitim slatkišima.
Onda će to ličiti na pravu tortu. Marshmallow. Onda lizalice i gumene bombone. Tako je. Nemate vi pojma. Svi znaju da prava torta mora imati nekoliko spratova. I ja ću imati baš takvu tortu. Tako da ću svaki sprat lubenice zalepiti uz pomoć kreme. Zatim kremu treba izravnati. Također bi bilo lepo dodati malo boje. Dole će moja torta biti zelena, a gore crvena. Odlična kombinacija boja. Izgleda dobro. A moje žele od lubenice je spremno. A jedina sam spremila nešto tako neobično. Torta ne mora biti neobična, pre svega treba biti ukusna. Moja torta izgleda kao prava lubenica. Napravio sam i oči. Ispalo je baš slatko. Te ti je vreme da izabereš najbolju tortu. Ema, šta si to uradila? Samo si nabila bombone u lubenicu? A nije ni to loše, naravno. Ali drugi su se trudili mnogo više. Ni ukusniji nešto. Jela sam i lepše torte. Da vidimo šta je kuvar Zak spremio za mene. Njegova torta izgleda predivno, ali da li je ukusna? Neverovatno je. Ostaje da probam bakinu torticu. Sudeći po teksturi, to je žele. Da, upravo sam, to je žele od lubenice. Obožavam. Bako, ovaj put si najbolja. Jao, baka je najbolja. Gledajte kako uživa. A sada napravite za mene lizalicu, jel može? Da, prepustite ovaj posao profesionalcu. Ja znam šta da radim. U rancu imam par lizalica, to mi treba. Šefe, i meni treba tiganj. Hoću da istopim na njemu lizalice. To neće oduzeti mnogo vremena. Aha, a sada sklanjam štapiće. Super! A sad mi treba okrugli kalup. Hvala, šefe. Sipam tečni karamel u okrugli kalup. A sada treba sve ravnomerno rasporediti. Odlično! Joj, kako vruće! Treba da se sve brzo stegne. To je lako uraditi s pomoć spreja za hlađenje. Da, tako je. Sada to mogu izvaditi iz kalupa. A unutra ću sipati čokoladne bombone M&M's. Obožavam ih. Pokrivam drugom polovinom i to je to. Napravila sam ogromnu lizalicu sa lepim iznenađenjem unutra. Jagodica, to mi treba. Nabošću je na ražnjić i dati joj lep oblik. Oblik ruže, preslatko. A sada treba da je umočim u med. A med je moj domaći i sama sam ga skupljala. To je to. Ispadaju ukusne, zdrave lizalice. Svaka mi čast. A ja sam očistio ananas, a sad ću ga iseći na kolutove. Odlično, to je baš lako. A dalje mi treba tečna čokolada. Istopit ću je brenerom. To je to, uspeo sam. Posle nabadam ananas na ražnjiće i umačem u čokoladu. Odlučio sam da koristim raznobojnu čokoladu. Jednu crvenu, a drugu plavu. Posuću sve šarenim konfetama i to je to. Može da se jede. Bellissimo. Prijatno, draga. Wow, vi ste tako brzo završili. Nisam ni očekivala. Hoću da probam ovo cveće. Jo, kako tvrdo. Ne mogu da zagrizem. Neću to da jedem, žao mi je. A šta je ovde? Ananas? Probat ću. Wow, kako ukusno. Super. Šta? A ovde čekić ide u kompletu sa lizalicom? Wow. Verovatno to treba razbiti. Da! Da, uspela sam.
puno slatkiša i lizalica i čokoladne bombone. Ekstra! Rešeno. Jess je pobedila. Čestitam! Da, moja prva pobeda. Ja sam tako srećna. Labubu, opet si ti ovde? Naravno, on isto hoće da proba. Njemu se svidelo. I ja sam srećna.